Roller sport kod nas doživljava pravu ekspanziju i u rekreativnom, ali i u aktivnom takmičarskom smislu. Pored toga što sami finansiraju sve kao sport koji je još uvek nedovoljno afirmisan i medijski propraćen, naši najbolji roleraši zapravo imaju jedan gorući, ozbiljan problem koji je glavni preduslov za napredovanje i postizanje vrhunskih rezultata. Eto, mi za sport dalje manjkamo pravom stazom. Trenutno imamo u planu jedan projekat za izgradnju kružne roller staze. To bi bila staza od 200 metara, baš, da kažemo, utočište za brzinsku vožnju rolera i naravno za sve rekreativce. Koji od institucija je namenjen ovaj apel, odnosno informacija? Pa prvenstveno gradskim institucijama. U ovom trenutku, naravno, mi smo ovde ispred Roller Saveza Srbije. Dakle, takve staze su potrebne i okolini, ne samo Beogradu, znači cijeloj regiji, cijeloj Srbiji. Mi eto počinjemo sa centralnim delom u Beogradu, zato imamo i manifestaciju Beogradski roller klub. Tako da ta staza je jednostavno rješenje ne samo za roller sport, već i za druge sportove, ali prvenstveno nama, eto ako govorimo iz ove perspektive, jedna jako potrebna i dobra odskočna daska za region, jer eto mi se takmičimo i na međunarodnoj sceni. Tako sledećeg meseca imamo evropsko prvenstvo, to će biti prvi put, ovo će biti treće evropsko prvenstvo kao savez da učestvujemo, ali prvi put da imamo kompletan tim od kadeta do seniora. Inače prvenstvo se održava u Segedinu, pa nam to malo olakšava posao odlaska, s obzirom na to da mi još uvek sve finansiramo sami. Ali kažem, eto, za sada utočište je Ada Ciganlija, koja na njihovu sreću, na našu žalost u ovom trenutku, previše ima tu ljudi, previše premalo mesta, ali staza je i dalje jedina, da kažem, prava na kojoj možete da naučite nešto, da normalno vozite bezbedno, prvenstveno, pored terena na kojima i pravimo ovakve trke, tako i šetalište. Da bismo mi postigli još bolje rezultate i da bismo napredovali kao sport i na nivou reprezentacija i što se tiče osamostaljenja, znači osnova je infrastruktura i to je ta roller staza od kružno 200 metara, 6 metara širine. Kakve su šanse i perspektive da se to kod nas konačno odradi? Pa ono što je, da kažemo, šansa, mi smo projekat predali opštini Novi Beograd, ovoj prethodnoj, da kažemo, garnituri koja je učestvovala u vlasti. Nadam se da ćemo ponovo imati priliku da razgovaramo sa novom garniturom koja bude bila postavljena. Projekat je dobro postavljen, činjenica je da to nije skupo, jer celokupna staza sa svim nekim pratećim objektima košta oko 150.000 evra, što je nekih, da kažemo, 15 do 20 miliona budžetskih para. Ono što je osnova što bi tu stazu koristili i lice sa posebnim potrebama, zatim koristili bi i mali biciklisti, znači bilo bi mogli da koriste i atletičari, tako da sa te strane to bi bilo malo multifunkcionalni objekat, jer na sredini staze bi se iscrtali i košarkaški teren i još neke dodatne aktivnosti, odbojkaški, rukometni teren, tako da bi i druga deca iz drugih klubova mogli da koriste tokom leta taj objekat. Uz pretpostavku da Beograd zaista i dobije stazu i veliki predan rad, kada od roleraša možemo očekivati rezultate kojima ćemo se ponositi? To će biti za 1-2-3 godine, a uslov za medalje je staza. Znači, mogu odmah da kažem, znači, bilo kakav uslov za bilo kakvu medalju u bilo kom sportu je infrastruktura. Jeste uključili i neke ostale saveze u priču s obzirom da ta staza ne bi bila samo isključivo roller, već multifunkcionalna, kako ste rekli? Pa, ja sam pričao sa ljudima iz Biciklističkog saveza. Međutim, poenta je u tome što trenutno kod nas malo ljudi, što kaže, žele da uđemo svi zajedno u jednu istu priču. Drugo, usporenost rada drugih saveza je isto tako problem, jer mi smo savez koji je najmlađi, a već smo sve završili. Znači, mi smo došli do toga da smo predali projekat za infrastrukturu, imamo sve komplet, predato, pokrenuta inicijativa i potrebno je samo da opština Novi Beograd i buduća garnitura donese odluku da to uradi, a staza se pravi u roku od mesec dana. Znači, komplet. Znači, za 30 dana je gotovo. Navijamo za vas, zaista zaslužili ste i zbog truda i zbog rada i naravno zbog svega onoga što ste rekli da bi ta staza značila na jednom globalnom nivou.
Pa ona bi značila iz prostog razloga što je čitav sport i infrastruktura vezano i od toga da mlade odvučemo od svih ovih loših stvari koje se dešavaju u gradu Beogradu, a i u Srbiji šire. Tako da staza bi bila objekat da bi se okupilo sigurno oko 1000 do 1500 mladih ljudi dnevno, na dnevnom nivou, jer bi staza radila od 6 ujutru do 24 sata uveče i tu bi se menjale različite strukture sportista. Bio bi centar, znači gde bi se ljudi družili. Isto tako, to je centar gde bi mogli i poslovni ljudi i roditelji da dođu da vežbaju, da učestvuju, žene. Isto tako što je, evo mi smo jedan od retkih saveza koji je jako posvetio pažnju ženskoj reprezentaciji, da prilično što više devojaka da učestvuju, da treniraju. I nadam se da ćemo to uspeti da uradimo, jer samim time ćemo odvojiti bukvalno, znači, tu kategoriju ljudi, odvojit ćemo od loših stvari. Jer će imati cilj, znači gde dolaze, gde se druže, pozitivna je atmosfera i tako dalje. Odnosno, ne bismo dozvoljavali nikome ko bi pokušao da pokvari, to je taj neki dobar, pozitivan feedback, da nam neko to pokvari, ukalja. I to je cilj. Sad, do sada smo još jednu stvar hteli da napravimo, tu bi imali još veći kontinuitet i još jedan doprinos koji moram da kažem, koji bi bio gradu Beogradu, što bismo mi automatski dobili da budemo domaćini svake godine ili kadetskog ili juniorskog evropskog prvenstva. Samim time, to je dogovor u stvari sa Evropskom federacijom, ako dobijemo objekat, da smo mi prvi ti koji će biti domaćini i samim time mi ćemo imati 2 do 3 hiljade učesnika nekih 10 dana. Znači što takmičara, što trenera, što roditelja i tako dalje, posmatrača, a da računamo koliko, to je negde oko 1,5 do 2 miliona evra za 10 dana za grad Beograd i sam turizam.